Studentski kulturni centri velikih gradova posle više godina obnovili saradnju. Namera je bila da kao nekada pre 10 godina imaju zajedničke programe, razmenjuju iskustva i gostuju jedni kod drugih. Tako bi kulturni sadržaji koji se odvijaju u pojedinim gradovima za studente bili obogaćeni, a studentski centri bi mogli da unaprede svoje programe. Niš je prvi grad u Srbiji u kojem ta saradnja počinje da se ostvaruje gostovanjem drugih studentskih kulturnih centara od 13. do 18. juna. Konačno se, gospodine Joviću, ostvarila ova saradnja, ono o čemu smo nas dvoje pričali, o obnavljanju saradnje između studentskih kulturnih centara Srbije, kreće uskoro. Tako je, i prvi krug tog nekog zajedničkog predstavljanja će se desiti ovde u Nišu između 13. i 18. juna. Mi ove godine obeležavamo 35 godina od postojanja Studentskog kulturnog centra, a i 15. juna je dan Univerziteta u Nišu, pa je to najzgodnija prilika taj period i ta nedelja. Mi ćemo 13. ovde u 11 sati da se okupimo i prisustvovat ćemo radu Studentskog psihološkog savjetovališta našeg na Univerzitetu u Nišu. Zatim ćemo posle u 12 sati imati jednu malu tribinu razgovor upravo o značaju ovoga što radimo i o značaju Studentskog kulturnog centra za Srbiju generalno i onoga što mi radimo, pa ćemo posle toga u 19 sati u Deli prostoru otvoriti izložbu međunarodnog stripa koju organizuje SKC iz Beograda, a onda posle toga u 8:30 ćemo imati koncert našeg ženskog hora u dvorištu Univerziteta. 14. sledećeg dana ćemo imati uveče prikazivanje dokumentarnih i animiranih filmova u organizaciji Doma kulture Studentski grad iz Beograda, a onda ćemo 15. uveče održati koncert svih horova, svih studentskih kulturnih centara Srbije u dvorištu Univerziteta sa početkom u 19:30, pa ćemo iza toga 16. imati jedno izuzetno lepo večer džez muzike. Svi SKC-ovi iz Srbije, znači Novi Sad, Beograd, Kragujevac i Niš, angažuju mlade snage džez muzike i uveče od 21. u dvorištu Univerziteta takođe imamo koncert. A onda ćemo 18. naš već tradicionalni pozorišni maraton, naše akademsko pozorište će predstaviti svoje tri predstave, ali ćemo začiniti jednom predstavom iz Beograda, iz Doma kulture Studentski grad. Očigledno je da studentski kulturni centri ostvaruju svoju ulogu. Vrlo, vrlo značajno ostvaruju svoju ulogu i upravo je suština u tome da studenti svih naših univerziteta imaju priliku da kroz ono što mi pružamo i što radimo se ostvare van onoga što im je redovna obaveza učenje, da svoje talente oprobaju i drugo da imaju priliku da vide nešto što inače ne bi mogli sami. Ne mogu da otputuju sami često, ne mogu da vide neke značajne umetnike u svome gradu, u gradu u kome studiraju, ali zato mogu preko ovoga što mi zajednički radimo vrlo povoljno, pa čak vrlo često i besplatno da prisustvuju upravo takvim kulturnim događajima. Mi ovde u Nišu uglavnom znamo šta Studentski kulturni centar Niša radi, ali ja pretpostavljam, uspostavljajući ovu saradnju, da će sada i sadržaj biti bogatiji i da će program biti bolji. Upravo tako, mi sada otvaramo između sebe te kanale, jer svaki studentski kulturni centar je u nekom aspektu napredovao više u odnosu na druge. Kroz ovu razmenu, eto, širimo tu mogućnost i prostor da upoznamo šta sve studenti iz drugih univerzitetskih centara u Srbiji rade, koje su to oblasti kojima se bave i na neki način opet sebi stvaramo prostor da možemo da iskoristimo njihova iskustva. Da li međusobno kradete neke ideje jedni od drugih? Pre bih rekao da ih delimo, nesebično ih delimo i trudimo se da te ideje zaista postanu univerzalne kada su u pitanju studentski kulturni centri, jer nema potrebe, nema razloga da se otimamo, da krademo i da krijemo jedni od drugih. Ista nam je suština, isti nam je cilj, isti je zadatak i ta fluktuacija studenta generalno unutar naših univerziteta mora da podrazumeva i razmenu energije koju ima umetnost, kultura i zabava. Mnogo je različitih sadržaja u aktivnostima Studentskog kulturnog centra u Nišu. Šta je to čime ste vi najponosniji, recimo? Pa eto, ta priča koju mi godinama gradimo, čuvanje tradicije i odbrana onoga što se zove tradicija našeg kraja, pre svega horovi koje imamo, koji osvajaju nagrade, i evo pre neki dan su se vratili iz Bugarske sa pregrštom nagrada i proglašeni su apsolutnim pobednikom festivala u Balčiku. Naše pozorište koje takođe osvaja ogroman broj nagrada i evo pripremamo ih da septembra putuju u Francusku na jednu lepu turneju gde će boraviti skoro mesec dana. Naš folklor koji preko 50 godina, znači skoro 60 godina,
neguje tradiciju našeg kraja, naravno sa Narodnim orkestrom, i jedna stalna ta fluktuacija mladih ljudi koji dolaze, stasavaju, odlaze dalje, pa ostavljaju prostor da dođu neki novi. Mi smo to u Nišu sačuvali u okviru SKC-a, slično je uradio i Kragujevac, ali u Beogradu i Novom Sadu je to razdvojeno, nije tako. Dakle, to je naš specifikum, po tome se razlikujemo od drugih. Studentski kulturni centar Niš ove godine obeležava i 35 godina postojanja. Trajanje govori da je sve ono što je radio i čime se je bavio davalo rezultate, a da će sve što se bude činilo u buduće biti samo nadgradnja na čvrsto postavljenom temelju.